Svima ljudi da prekinulo mi se na trenutak snimanje, pa sam odlučio i ja da snimam. Našao sam sve, kuću i sve, tako da idemo, našao sam sve skin i nazvao sam se kao da sam ja sam stojao ovamo. Znači ovdje sam našao sve. Samo meni je problem gdje da su kopa. Tamo imamo gore i pećine. Nisam vidio. Znači ovdje su kopali. Ali prvo da se drvo nađe. I ne. Ali izvinite na obaveštenja. Pišite u komentare koju pesmu da stavim za da li neku što nije copyright. Drveta, ajde još malo da cepamo ova bela. Evo nastavljamo nešto sam zastavio na trenutak. Siđem! Dobro. Znači, sada kopamo i moj kamen, što je super. Našli smo odmah kamen. Sada craftamo crafting table i da ga stavimo ovdje. Tu, gdje je ovaj kružić vidite. Sad se craftamo i crafting table. Crafting table. Idemo tu. Nemam baš puno resursa. Samo ja da craftujem. Štapići. A treba mi još jedno ovo, okej. To mogu da nabavim. Tako da počinjemo novu sezonu Minecrafta. Učeo sam vidim kako snimam. 3 minuta, ok. Evo ga. Premestit ću ovaj crafting table ovdje, ali stavio sam ga za počin. Jel to, brate? Mora da kopam dole, to znam. Da bi našao ovaj cobblestone. Oh my god. Pećina. Ne, nije bre, ne uzimo dole. Ja sam mislio, evo vidite, ceo svoj ekosistem. Samo ja da pokupim crafting table, tamo. Brzo će to. Sad radimo s ovaj cobblestone.
Morat ću povećam brightness. Šta sam sad teo? Fuck, ne znam šta sam teo. A dobre, da kopam tamo. A vidite nešto s ovim Collapstone? Je Collapstone nego, kako se zove kamen? To mi treba, taj kamen, nemoj kopet Collapstone. Šta mislite, šta je bolje da se neko, na primjer, čekaj, šta sam teo sad? Da napravim sekiru. Da mi treba za sekiru. Dobro, to je onako imam, ići i treba mi sekira. Da, treba mi jedan mačić i jedna pećnica. Evo, sve smo novo napravili. Izvinite sada zbog dole. Vidite ga, ovamo sa strane, leva strana. Kako je? A to je napad, Pa mislim da treba mi bre ovaj Enderman. Daj bre Endermanu. Evo ga, bar da imamo svetlo. Taj jedan cool. Ovo je charcoal. Jeste. A pomoću tog charcoala, da, mislim da napravim, čekaj, treba mi što pići. Pomoću tog charcoala, jeste, mogu da napravim torč. Baklju. Inventory. I evo ga, koliko snijemo? 8 minuta. Pa je još 2 minuta da snijemo i to je to. Samo časak, šta sam sad teo? Imam baklju, imam sve. Da li je napolju sad dan? Mislim da je... Ajde bre. Mislim da je noć. Zombi me je vidio, ali ja ću da mu zagradim kamenom. Ne si zombiću. Ne vidi me. Ali ja mislim da on je Spider-Man. Eto tako, čisto malo da posvijetim ovaj hodnik. A kad nađemo, tamo sam vidio ima ugalj. Tamo, kad nađemo, kako imam ja drva kod sebe? 4 ova drva, nema veze. Imamo još charcoala da napravimo. Jedno drvo, a tu neka bude, nek se peču to i to. Dođi vamo da ne gori kada nemam
da je to dovoljno. Da, ja mislim da je to dovoljno, da što i onako ne smijem da smijem 15 metara. Tako da ljudi u sledećoj epizodi, ja mislim da ćemo proširiti ovo ovdje. Proširit ćemo. Dole ćemo proširiti ovdje svi ulaz i napravit ćemo cijelu jednu kuću. I u sledećoj epizodi sve ćemo da odradimo i dobit ćemo neku životinju ili kokošku ili skeleton ili jednu kokošku. Kokošku. Ili patku, kako je već vi zovete. Ona može na vodu, ali obična kokoška ne može. Znači ona je patka. Znači u sledećoj epizodi ćemo sve to da radimo. Evo neće svačem da odjavim epizodu. I ljudi, nadam se da se svi dobro, ako jeste like, share, subscribe.